Hvala našoj koleginici na ovoj priči. Imaćemo mi još priča na slične teme u toku naše emisije. Sada ćemo najaviti jednu lepu akciju koju organizuje neformalna grupa građana Inkluzivni, dosta mlado, neformalno udruženje građana. Mladi su, ali imaju velike ideje za budućnost. Bavit ćemo se pitanjem inkluzije, takozvane inkluzije, odnosno uključenja u društvenu zajednicu osoba sa autizmom. Koliko su one danas uključene? Verujem da, kada bismo pogledali neke podatke, da situacija nije toliko sjajna. Ipak, ova grupa građana iz Niša ima lepu ideju i jednu akciju u kojoj svi mi možemo učestvovati, baš kao što smo i najavili na početku emisije. Da ja odmah najavim i našu gošću, sa nama je Lana Stanisavljević, studentkinja ili tako filozofskog fakulteta. Juče je bio jedan ispit. Čestitam na položenom ispitu. I da ispunim obećanje da častim, ali isto tako i da povodom ovog našeg razgovora tebi nešto poklonim. Ovo je nešto da se zasladiš. Da, a isto tako imamo i ove naše bedževe. Aha, to je u sklopu akcije. To je za tebe i tvoje kolege. Da, to je u sklopu naše akcije Inkluzivnost na dan. Ništa, ja ću odmah da stavim ovog batu. Bedž. Imamo i batu i seku. A devojčice ćemo dati ove seke. Lepe, daćemo mojim koleginicama kad se završi emisija, pa da i one stave. Malo sam ja smotan, pa to duže traje, ne zameri. Nisam te ni predstavio do kraja, Lano, zapriča smo se. Dakle, studentkinja filozofskog fakulteta, to sam namerno rekao da bi imao povode da ti čestito na ispitu, ali zapravo si ovde naša gošća u svojstvu predstavnice neformalne grupe građana ili udruženja građana Inkluzivni. Jel sam lepo to sad naglasio? Tako će biti onako i potpisano. Imate jednu zanimljivu akciju koju posvećujete vašoj želji da se osobe sa autizmom još bolje i uspešnije uključe u širu društvenu zajednicu. Da. Nišli i Nišlike će u subotu već imati priliku da učestvuju u toj našoj aktivnosti na kojoj smo radili svih ovih prethodnih meseci. To je Inkluzivnost na dan. Naziv nosi od toga prvenstveno zato što ovo radimo u saradnji sa organizacijom Dan, gde će građani imati priliku da od 12 do 16 časova u parku Čair prisustvuju radionicama crtanja, slikanja i vajana koje su prvenstveno namenjene mladima sa autizmom, poteškoćama u razvoju, bilo kojim vidom invaliditeta i generalno su svi dobrodošli zato što je naša ideja da stignemo do neke opšte inkluzije i da podignemo svest da smo zapravo svi jednaki bez obzira na neke možda male različitosti. Sad, dakle, ako sam ja dobro shvatio, iskoristit ćete, nadam se, lep sunčan dan u subotu da nas posluži vreme, prognoza je obećavajuća, da u parku Čaje, dakle na javnom mestu, zajedno sa prolaznicima praktično, svako se može uključiti, organizujete ovu akciju i u kojoj će, ukoliko sam ja dobro shvatio, učestvovati i osobe sa autizmom. Da, učestvovaće. Naša ideja je da zapravo sam taj javni prostor omogućava da se svi ostali priključe i ti radovi koji nastanu u okviru te radionice će kasnije i biti tu izloženi u parku Čair i stvarno se nadam da će biti lepo vreme, stvarno prognoza obećava, ali svakako kakvo god da bude vreme, verujem da je ovo sjajna ideja koja će okupiti veliki broj ljudi. Dakle, bake i deke, naše komšije koje rado šetaju kroz Čair, deca i također mogu se priključiti. Da, svi mogu da se priključe, svi su dobrodošli, tako da očekujemo vas u subotu kad god. Tu smo od 12 do 16. Mogu poneti neki svoj pribor za crtanje, mada pretpostavljam da ćete vi nešto obezbediti. Da, naravno. Tu će biti tog pribora za crtanje i slično, tako da otvoreno je za sve i nadam se da će se što više ljudi priključiti. Mi smo imali na početku emisije, kada smo najavljivali neke od tema o kojima ćemo pričati, između ostalog, najavili smo ovu temu, imali smo par tih nekih kadrova, nekih crteža koje sam ja uzeo sa vaših društvenih mreža. Pa je li to nešto slično onome što možemo da očekujemo da vidimo u ovoj akciji? Dobro, ti nisi mogao da vidiš crteže, ali znaš šta ste objavili? Pa videla sam neke crteže, pošto je ova ekipica koja je u grupi Inkluzivni već radila na ovim projektima i sličnim projektima i generalno ovo je ekipa velikih humanitaraca i slično. I ranije smo imali neke akcije, doduše u okviru časopisa Bez limita, ali sada imamo istu tu ideju, dakle crteže
pisanje, slikanje, vajanje, a pre svega druženje, tako da umetnošću rušimo barijere koje postoje, cilje da više ne postoje. Lano, devojčica na tvom bedžu, da. Koja je nacrtana, i dečak kod mene, da, evo i on isto, drže u ruci plavo srce. I tu ima neke simbolike, pretpostavljam. Da, ima simbolike zato što pre svega svi treba da budemo jednaki. To što možda neko ima, mi smo zapravo svi obični ljudi sa običnim potrebama, samo ih neko ostvaruje na drugačiji način, tako da to apsolutno nije prepreka druženju i onome što mi želimo da radimo i da zapravo podignemo svest o svemu tome. Rekao si, članovi ove neformalne grupe Inkluzivni već imaju iskustva iz sličnih akcija. Pa da li imate iskustva i u tome kako osobe sa autizmom reaguju na ovakav vid druženja? Ili se oni obraduju? Da li im nedostaju takve akcije? Pa njima zapravo nedostaju takve akcije i zato smo mi sve ovo i organizovali, zato što to što mi radimo je zapravo replika kluba na otvorenom. Naš cilj je inicijativa da se zapravo otvori neki inkluzivni klub koji će okupiti sve mlade. Njima toga fali i mislim da će zapravo mnogo da se obraduju kada u subotu budemo imali sve te radionice. I taj klub nam je, eto, neki konačan cilj da se ne svede sve na pojedinačne aktivnosti, nego da stvarno imamo jedno mesto gde mladi mogu da se okupe kada god požele, da se druže bez razlika i slično. Mislim da smo sad najavili dve jako važne stvari. Jedna je, naravno, akcija koja će se organizovati u Čairu u subotu, a druga je vaša želja i inicijativa da se otvori taj klub u kojem bi boravile osobe sa autizmom i, naravno, družili se sa ostalima. Pretpostavljam da će sada ono što se može videti na ovoj akciji u Čairu zapravo biti nešto slično onome kako vi zamišljate da taj klub treba da izgleda. Da, u suštini vidjet ćemo. To će, da kažem, biti pokazna vežba kako bi to trebalo sve da funkcioniše kasnije. Ovu aktivnost smo organizovali u saradnji sa Šta nam teško u okviru Nacionalnog programa za mlade. Ovo je volonterski projekat, ali naša konačna ideja je zapravo da sve ovo, kada vidimo kako to bude funkcionisalo, inicijativu usmerimo ka donosiocima odluka. Jer stvarno, za vreme realizacije ove aktivnosti, za sve ovo vreme kojima smo se bavili tim nekim administrativnim stvarima, nismo naišli ni na jedan problem. Što znači da donosioci odluka za ovakve ideje imaju sluha, imaju vrlo pozitivne reakcije, tako da očekujemo zaista da će ta inicijativa krenuti u jednom dobrom smeru i da će dostići jedan viši nivo i da ćemo u saradnji sa organizacijom Dan stvarno postići mnogo toga u budućnosti. Ja se nadam da nisam baš previše daleko od tog kluba i da bi to u neko doglednije vreme moglo i da se ostvari. Nadam se i ja, u subotu ćemo videti kako će to funkcionisati. Aha. E sad, najavili smo više puta neformalna grupa građana, Inkluzivni, ti si samo jedan deo tog udruženja, ima tu još mladih ljudi, momaka i devojaka okupljenih. Ja tebe znam iz književnog časopisa Bez limita Filozofskog fakulteta u Nišu. Pretpostavljam da i među ostalim aktivistima grupe Inkluzivni ima članova, ali hajde da nabrojimo ko je sve deo grupe Inkluzivni u ovom trenutku. Da, prvo bih pomenula moju ekipu iz Bez limita, zapravo, koju ovim putem mnogo pozdravljam i koja je zapravo najviše doprinela ovom celom projektu. Dakle, u okviru neformalne grupe Inkluzivni su tu Sanja Stevan, ona je doktorantkinja na Filozofskom fakultetu u Nišu na smeru strane filologije, Ksenija Stabenković, isto doktorantkinja na smeru za srbistiku u Filozofskom fakultetu, i Stevan Stevanović, koji je učenik ugostiteljsko-turističke škole. Dakle, svi smo mi mladi, ali na Stevana sam posebno ponosna jer je on najmlađi i nekako podsjetilo me na mene kada sam i ja u srednjoj školi krenula da se bavim ovim stvarima. I naravno, ovim putem bih pozdravila i našu urednicu Jelenu Jocić, koja nam je mnogo pomogla sa strane oko svega ovoga, jer su neki od nas potpuno novi u ovome, ali sa njenim entuzijazmom i njenom pomoći to se sve nekako prelilo i na sve nas ostale, tako da sada imamo ceo ovaj projekat i celu tu ideju.
čak iz dalekog Prijepolja uspjela da pomogne. Mogu li se sada, evo, čuli smo, lepa ekipa mladih ljudi, dosta zrelih u idejama i ciljevima, ali videli smo i ima i obrazovanih među vama i oni koji će tek biti obrazovani, srednjoškolac, momak koji će sigurno tek i da studira i sve. Šta je sa ostalima koji su zainteresovani, koji možda žele da se priključe, da vam pomognu? Jeste otvoreni za ostale buduće aktiviste, volontere? Naravno, otvoreni smo i za svaki vid saradnje, za svaku ideju, za svaku kritiku, a pogotovo bi nam značilo da neko dođe sa nekim konkretnim idejama, jer stvarno naš sledeći korak je prilično veliki. Naša inicijativa ide ka donosiocima odluka i verujem da bi ekipa svakako mogla da se proširi i bit će tu sigurno mesta za mlade, ambiciozne ljude sa idejama. Hajde još jednom da kažemo. Subota, Park Čair, u koliko sati? Evo, ja sam spremio ovu olovku da zapišem. Subota, Park Čair, preciznije plato ispred Dečije kulturnog centra. Tu smo od 12 do 16 ili koliko god bude bilo potrebno, zato što mi ćemo pre svega da se družimo. Nije problem da tu budemo i malo kasnije. Da ostane ti malo duže. I svi ti radovi će kasnije biti izloženi, tako da pozivam sve građane i građanke da iskoriste to, nadam se, lepo vreme i da svakako dođu da podrže našu aktivnost. Lano, hvala ti puno na vremenu koje si izdvojila, ali hvala tebi i tvojim drugaricama i drugu iz neformalne grupe građana Inkluzivni na ovoj vašoj inicijativi i na trudu. I evo, u želju za kraj našeg gostovanja da se što pre ostvari i da imamo u Nišu stvarno taj klub u što je skorije mogućem roku. Hvala ti mnogo na pozivu i na lepim željama. A hvala naravno i na ovom medenjaku. Posjeću sa zadovoljstvom da ga podelim sa kolegom Milošem snimateljem našim, a ovaj ću